Čio se ima ljudi? Aleksa, šta ima novo? Ljudi, danas ćemo igrati Minecraft proživljavanje multiplayer. Ja sam go, normalno, jer nemam armor. Uništili su me, evo sad ću da ga uzmem. Ko je mu udario, mrtav je. Ja nisam. Sada imam armor. Ljudi, spremni smo za jedan tres. Sedi! Kaži motu da ne gleda kako igram na stolu. I idemo. Ovo je bila epizoda za Afrikanciju. Ajde, stani na start, do naše kućice tek. Stani ovdje, Aleksa. Evo. Samo malo nešto kuću. Bre, ću tu ubijem ih, ovo. 3, 4, sprint. Niko što radiš ti? Nije se važno, upao sam u rupu. Aha. Nije fair. Ko je postavio prepreke? Aki, možeš stati ti ovo, gledaj. Rukom, gledaj, Aki. A kako je ovo radi? What the fuck? Ako, Aki, O mene? ovako, mrzaj mislim gore dole. Evo. Ja pomeram glavu. A ja pomenem glavu. Bićemo biti factions. Ne pomeraš. A pomeram ruku. Pomeraš glavu. Čekaj, se evo ti Alo, nemojte. Aleksa, pa ti si to pojači od mene. Ma ja s rukom. Nemoj, Aki. Evo ovako. Žiko, jel imaš zlatan mač? Imam. Dobro. Aleksa, Aki, Ne. nemoj da se biješ. gdje si? Aki, da se ne biješ. Ljudi, vidimo se kad nađemo ono što se... Ljudi, evo, nastavljamo, ovo je moja prodavnica, lično moja, evo, da vidite kako radim. Beži, ništa, ne vidim se ekran od vas, bežite. Ne vidim se od vas. Dobro, da li želite kupiti nešto? Pa, Aleksa, sam ti rekao da to ne radiš. Dobro, tuče, izbila tuča, nema veze. Ljudi, da neko želi nešto kupiti? Da me zekneš još 47 dolara. Vidimo se kada prestane. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Zašto bi izbacio odavde? Aleksa, ubit ću te. Beži odatle. Aha. Ubit ću te, Aleksa! Jebi se. Valje više neće da smete. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećima. Ajde nam PvP za kraj, ajde. Da sedimo. Sad ti mene. Evo ga Mihajlo. Dobro, ljudi, ovo nije bio kraj, moramo završiti sa drugom. Da je, kaži mu da dođe. Pokaži mu dođi. Jo, ništi mi ovaj blok. Evo. Reflex, NX, reflex. Ćemo poslije PvP da ti ujemo. Oć? Molim? Ajde se bijemo za kraj. Da. Ljudi, ovo je kraj epizode! Niko, nije fair. Dobro. Dobro. Taj blok. Ljudi, biće posle blok.
Stani, a ne je fair, ja nemam, onda neću. Dobro, hajde. Krećemo. Stani! Moram da vidim u čestu. 2, 1. Pa ja u čestu imam ove stvari. A to mi kaži. Čekaj bre! Ne vidite! Jebe, Žiko! Čekaj. Ti Evo to... Mihajlo. Dobro, PvP za kraj, reci mu. Čekaj. Ne smije, on mora da tamo. PvP za kraj. Nema veze, sad će dođe. Hajmo! Hajmo, dođi, Žiko! 3, 2, 1. Dobro, ljudi,